pa. A koje će se otvoriti još? Ove. A koje su uvenule? Ove druge. I? Gdje još? Koje, ne, nemojte. A koje su uvenule još? A? Hej. Koje su uvenule? One bijele. One bijele tamo, da, do koje nismo mogli doći. A koje ti se najviše sviđaju? Ove pupolja. Ove pupolja, nemoj dirati, jer će onda biljka steče. A koja ti se boja najviše sviđa? Jušana. A koja još? Jušana. Koja još ti se boja sviđa? Ljubičaste. Šta? Ljubičaste. Koja još boja? Simplesa. Ideš plesat sada. Pa ćeš me baš nisu za plesanje. Jel da? Ćeš me baš nisu spretne za plesanje. Ne. Ne, onda ćemo počekati da obučeš one cipele za ples. Da. Dobro. A kud onda idemo sada? U kifut? Dobro. Ne boš se ti skrivala? Neću. Nećeš? A šta ćemo ako padne kiša? Šta? A šta je se tu desilo? Šta se tu desilo? Kiša se upiknula. Upiknula na što? Na vrši. Na, da. A šta smo tražili? Bebu. Bebu smo gledali, jer ona testa ima bebu. Pa da, pa je dida htio. Jel vidiš, jel ima bebu? Da, ima bebu. Ima bebu, inače to je majka Božja sa bebom, a druga je bez bebe, pa je ava ovu dilemi. A zašto ona druga nema bebu? A zato nisu rodila. A još nije rodila, aha. A zato nisu još rodila. A dobro onda. Kud ideš sad? Kod juriš? Oče, pa gdje mi se sakrila ta ava? Pa jar sam upečenoga, gdje je ta mala se sakrila? Aha, tu je druga curica, ideš ti sa mnom, mala? Ha? Dođi ti, mala, sa mnom, odi sa mnom, idem ja, kad mi se... A to si ti! Da se ti sakla. Šta da se? Ti se sakli. Gdje? Ne mogu ići na cestu, vidi da ovaj auto stalno tu voza. A ona ide tu unutra. Tu unutra da idem. A ti? Da. A šta smo tu, šta je tu bio, mali? Šta je tu bio? Šta? S kim si se tu igrala, sa malim? Pesićem. Pesićem, pa da, ona je slatki mali pesić, jel da? A ti slat mali pesić. Vjerojatno spava, jer kiša vani, znaš, da. Pa ne može u šetnju ići. I šta sad, idemo? Da. Dobro, reci ovako. Papa! Papa, kome papa? Papa Tina. I ko još? Da, kare, ja si jedna pusa. Ja si jedna. A koliko to puse daješ? Ja si jedna. Koliko pusa si poslala? Koliko si poslala pusa? Jedan? Četiri, bravo. Četiri pusa. Šta? Četiri pusa. Pa toliko si poslala? Da. Pa da. A voliš ti Kaleba i tetu Tinu i Damira? A? Voliš ih? Da. Da. Plesa može. Šta? Plesa može. Plesat, ne možeš plesati. Ne, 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 ne,
ne skida čižme jer bomo pokisnuli pa bomo morali trčati doma. Ajde, idemo, bok, čau. Auto! Bok, auto ide. Pazi, pazi. Čuj, Ava, Avica, da. Reci bok čure, bok dečki, idemo. Bok čure, bok dečki. Idemo. Imamo, papa.